Bilo dobro. I kako smo se onda nakon toga, kako je narod opijen, kakav je to opijat za narod bio komunizam? Ili opijum, možda je lepše zvuči. Da to traje dan danas, imamo ljude koji kukaju za tim vremenom, koji kukaju kad se pomene kuća cveća, kao da si im rekao ne znam šta. Kao da si, ne znam, oca hoćeš da im smeniš. Imali smo jednog Crnjanskog koji je upozoravao na opasnosti komunizma u svom srpskom ishodištu i časopisu Ideje. On je čak i prognan bio zbog toga, upozoravao i na regrutovanje mladih komunista, kakva to tek štetu može nanese. Imali smo jednog Arčibalda Rajsa koji nas upozorava. Imali smo Krakova i plamen četništva kao paradigma borbe za slobodu. Ne znam koga bih još pomenula. Prosto, Vojvoda Živojin Mišić, nema veze što ne pripada istim epohama. Sve su to ljudi koji su upozoravali da mi ako zaboravimo ko smo, neće nam biti dobro. I zato se i dan danas vrtimo u tom začaranom krugu kao onaj pas za svojim repom, jer nismo se okrenuli na svoje temelje, nego gradimo kuću na nekim temeljima koji su izmišljeni, različiti mitovi, da bismo se odvojili i da bi nas otkačili od našeg temelja. Izmislili su razne mitove da to nije valjalo, nego molim te, samo je komunizam doneo nešto fenomenalno kod nas. I to je ta jednostrana istorija. Mi ovu drugu, prosto skrivenu, nismo ni znali. Najbolji primjer, Sibnica. Znači mi, to sam čuo od ovih bivših matorih komunista, evo, znači da ne bude da ja izmišljam. To nisam stavio u knjigu jer sam to kasnije saznao. Ali recimo mi slavimo Orašac i to je okej. A uzmite, pročitajte početak bune protiv Dahija. Da li tamo piše Orašac? Ne, piše Sibnica. Da je Karađorđe u Sibnici, to je kod Kosmaja koji ne znaju, u Sibnici sačekao Turke, zapalio Hanove. A i to Orašac, tamo se kaže da su tamo zapaljeni Hanovi. A zašto je to urađeno? Kaže Draža Marković, pazite, Draža Marković, kad se odlučivalo gde će da se slavi prvi srpski ustanak, pošto onom komunističkom znaku je bilo 1804. je rekao, ne može da se slavi u Sibnici. Zašto? Zato što je Sibnica bila četnički kraj. Nego ćemo da izaberemo Orašac koji nije bio ni ovde, ni onda, ne može to pola, tu su Karađorđevići, to je opasno, nego ćemo da uzmemo Orašac koji je dovoljno blizu, dovoljno daleko i ima Tamarović i Jaruga, ali to je korak 2. Znači, to je kao kad Amerikanci bi se pravili da nije bilo bosanske čajanke. Znači, mi na taj ivo. Znači, odete u Sibnicu i vidjet ćete, ima srušena kafana, piše prva ustanička puška, misleći se na to, jer to jeste, piše, svako može da pročita početak bune protiv Dahija i da nađe deo gde piše o Sibnici. Znači, do tog nivoa se išlo, da nam se brisao i prvi srpski ustanak. Brisalo nam se sve, jer eto, kao Sibnica bila četnički kraj, ne može da se slavi tamo, nego mora, jel da, nema bar, nije ni bilo partizanskih krajeva u Srbiji generalno.